Pa šta je htjela ona? Ne znam. Ne znam ja. Nije mi. Gdje mi ovo nano reci kako je cipele kaput i obuku kad je dolazio po tebe. On je da ne bio, zaboravim pitan. Je, fine, on je bio nemilost, pa ono došao fine, ona njemu je on i kaput mujer, tek izbili mujere. A jo, bogata, he, u mene ni šuška, no prije ne cura bi ko... A me se našmala, jo, dem baba, uzme mi šuškovat, oni bili noštine, tek izbila od to muda. Pa je opazio, a vidimo mohera film, on je bogat, dragi, šati, tu je mene, ali bio, ne, to se tiče tu, i donit ću slike, pa će tebi slike. Aha, ima znači. A moja, ma, dragi, šati, jo, pitu mene, on iz Tuškovaca, vidim, što je bogat, tu je mene, drago, vodica me. Jeta, sine, sve je priborilo se, ali je u životu fino ostalo. Fino, Boga. Nema. Opet na kraju jedno drugo najprost. A manja, rabi, najsmo jedno drugo. Če ovo, stvarno su mi djeca, šta sad, moram pogriješ sam ovi čin. Ti sam u penziju došao i nađu, o hađa sam. On, on, ali... Pošao na ja. I eto što mi... Bio je drogi, on je pola drogu, malo ovo i obašu, eto i ovo nisam mogla, ne merem sidjelo dugo, čeri što je boli me kitma, si ne skrupila. A kako si išao autobusom, jel? On je išao, probao sam ja, to. Ja, sporo, sam, sporo. Ja. Neke. Ljepše ja, nek sam i ono. Ja, on je to imao. I eto, išli u male jezine, tam figina tamo. Onako u ovijem povijem. Čerke u posjetu. U posjetu, bili da. 3 mjeseca sina. Koliko čerka ima djece? Četvora sina, joj, moj, to je unuća sina, ona, najmlađe mi djete, ja. Sad, u mene ima pravunuća, imam unuća od 13. Pravunuća imam 6. Maša. A ovaj mi momak u nautima što je gore. Momčić, eto, 18 godina puni. Znači, ako se oženi, eto bi je čele. Eto bi je čele, alhamdulillah. Maša, sad će to zaposliti, ko se rodi. Ja pošao rao. Znači, neće vas iznenata uskoro. Neće. Koji pradjed bude, znači, da još koju godinu živi tvoj. Fino. Sine. Fin život mi, da i djeca se me fina žile. Ne skiraju meni ti, to mi je najvažnije. Pazi se mi svi fino, eto, kuća bolje. Kad u me djeca odu od kuće, ja samo zviznim. Oni daju moju zvizbu. Je bio malo... Nema vikanja. Nema vikanja, nije... odmah oni svi ja. Dođu. A da budu ovako, kad su bili molili, da mi, kad mi gosti prije to se noro dolađe, od me, puna kuća, jedni izlađe, jedni dolađe, sinak prije bilo drušćije. Meni bi Amidža ovdje u njih kuća se ođe, on bio rahmet. Mi je drogo, sota kako izmogneš, kaj to tebe. Meni je noro toliko od mene dolazio. Es Boga mi, toliko me noro divoli. Evo ja sam slaba, ne idem nikoli. On meni isto dođu, obođe me, donesu me, lovame. Volim joj se včaliti, ja volim joj sam iskreno. Ja te više najviše volim. Pa ja znam da ti mene voliš. Ne smo mi samo ja. Okala se ja. Ljubav, jel da? Da je nama donesu, te i donica dok je kala. Dragi Allah, mene, bio živo spino. Ne žalim, Boga me. Amin. Ja. Ne moram gubiti duše, insom je. A ne znam, ti počeo djede nešto pričat, pa si skrenuo mi s teme. Ja, djede. Malo prije si nam rekao, imam vam svašta ispričat, djede ti nama iz početka. Ja. Samo zario. Ja sinem, kao onim, mene doveo. I on kore očio, kore oni, dobio neko pismo sine. A ja ne vidim, ajde, insam. I on pismo, utekano prije poštar pismo donesu. Kada je onako rekao tamo u Brojkovića. Da on to serbes pročita. Kada je odao u Brojkovića tamo koji imao kore Teperiću nešto bilo. Ja uda mladu, 16, ja ode ona Tepera, ja tako njegovi bome čuvam rodi. I on važno bio, dođe mi za ovaj rahmet, jer umra nam sestra, ja da umra, umra, ima 10 godina. Ona bila cura. Kada je droga, on je staško je, kada je haosa. Kada je sa onom curom prijornom, ajde šta ću Bože dragi. Dragi Jana, na meni nosi bluzu zamotan, ona mu dala imoneta bluzu, sina. Zaručio sam ja ovdje.
Ozbiljno? Bože, zboga me, to vam je nekako što ću bio ja. Oj, šta je reć, Bože, ja sam... Evo, krivo ja dobio bluza. Dragi Hasa, pa ja sam ti kaj, pa baš čist više. Ja sam samo ošao s njome i dolam kada vidim pored njih. Išao je on raskrstio na ano, baj. Raskrstio si. Ma fina bluza mu, ja ću nju nosa, sažem mu. Aj, pismo, idem po nju. Ja pismo je po nju. A ti se već bio ženio? Oj, ja. Žena kod kuće. Ja, pozna pismo da idem po nju. Ja, sine, on meni kaj evo bluzu dobio, pa dragi. Pa ti pored najljepše, najbolje cure i žene, pora ti opet traži. Nije, ne, sine, kad sam došla svake, gledao sam, bez svije nije, toliko sam bila, no, no, ali za mene on sam postao, vjerujte. Vjeruj, ko je pošten, ko je sine, ko je, a nama je i otac govorio sam. No, se, otac, vi to, nemojte da bi nas sramotila djeca. On nikad nas nije ni čvokom tinuo, sam finim riječima, moj otac, rahmet. I tako smo ga slušali, Boga mi, fino. Ali on je ben, dobra bluza, moj očinju nosa, Saša, ali ja kada ono vrali, meni je fina bluza. Četvrtog razreda škole. Toliko sam naravna. Ja sam postio Ramazan. Neka mi se naljutila na noj, otišao. Ko? Sa ono da me kožu, moja mlada droga, mama ti će heroj. Ba debo, nego tak nemao ništa, donio meni bluzu i on ostala bluzu, ona je ostala tamo i lahi more. O je lako, Saša. Jel te vidjela kad u bluzi? Nije, ona je daleko od Tromnica, ja. Mu debulan da je... Gdje je Buća gora išao s tamo? Ja, tamo, ja. A kako si ti tamo odšao završao? O, tamo je... To ima ta familija, to je moja... Oto da je njegova mate čina, oto da je i crnja ono. I eto, prebodala je se svašta, zna je sve to. Uvezano je sve. Uvezano je sve, pojavno. Znaš kako, nije bilo ove moderne tehnologije. Ne, on tebe kada je doveo, nije mogao staviti na Facebook sliku i reći, ja se oženio. Ja, nije se znao. On je tamo otišao, a ona njega begenca. Ona je tila da ne vam biti. Šta tu i kaže, nije ona znala da je on. A nije tio reći? Nije rekao da je oženio, ona je njem dola bludu da ide pre njih. Pa dobro, on to nije. Ma ja dobro, ti ti nju donio, a meni, ja ti nju nosam. Nije ga ni, onda nije pitao, nisi spadao, nije pitao. Pa ja. Da je pitao je se oženio, on bi rekao jesam. Nego nije pitao, on je pustio i da vidi šta hoće ona, dokle i eto. Ma debo, ova omladna stara, oni sam sebi ne veruju. Nije bar sve što je ni žena ni ljudi. Moraš ti svašta primijetiti. Mora Boga mi, bilo znam, što li rekao. Sad je, žene su sad jačije. Prije nije bilo, prije znamo ko je starišina. I oči kaže. I to je ovo znao, ja vidim po svome svemu da, ali neki su ono še. Ja bi ja to rekla, ne bi, vidiš sine, ja na primjer mlade, ja ne bi napalo kada mlade rekla ovo, kad bi nešto vam ne bi rekla, a neko oni žive, meni ne diram i ne diram, evo mene mlada vode, ne mre bude vode, kuća uz kuću moj muri zdravo. Da me nije sti svaki bi put, hajde maj, s tim, neću smijetat, sine, ovo mlade najte, to ću ja koga smijetat, kaj me pozoveš doću ti. Osjećaš se ono da sviša? Ne, osjećam se što ću ja od njih smijetat, to je ovo mlade na bilo, na primjer, da, oni tiješ. Tuvom i stuvom, aj majka, dolita, a kad je bajram u mene, grmi sine po kući, mašala. Pa neće, kad toliko ima i ja, mašala. Ja, neka mi, ovo opet kad uje i ona iz Malezije, obi u ovdje, oni iz Sarajeva. Evo, sad će mnogo Malezije. To mašala kad svi dođete na kuće. Ovo ovdje se, evo, vidi, oće mi se udati Malezije. U Malezije u 10. mjesecu. Kolicu daj. A ova sad što je bila? Nije vidio, nisam one vidio. Nisam ja vidio, znači... Evo vidio je ovaj pekija naš. Znači, tvoja čerka se udala u Malezije. Ja, evo sad unuka me. Tvoja unuka iz Malezije se udala u... Ja, i sad... Druga unuka... Hoće u Maleziju. Odavde što je, bude ovdje. Evo, ja, hoće sad. Ona hoće u Malezije. Ja. Jedan sam... Joj, ja sam morao utvrditi. Ja sam jedan dan bila sa mnom, dozi ispekla nam kavu, donila suh, don cipali mi drva, evo drva. Kakav je to muškalija u Maleziji pa odvedoši naše cure? Ne, fine su oni ti. To se tiče života bolji mi je živo da igraš. Standard, jel? Je, znamo šta je fina. Otac joj nije, ali hoće i hoće, naša, niko nije znao sine, vjeruj da je to ma Keva nije znala što je Malez, ona je naša priko toga odnoš i oni su to u klopi, on će sad završivati u školu. Sada pa kutiti, završava pa će doći.
I eto doće pored nje s njej. Ja sam se isplakala kad je ona meni donijela onu kahvu, suk, da nije ne. A meni napreda, ja znam šta sam pripala za ono svojom kevu. On nije dao Saša ono našu. On je sikricu uzao, mumija, vlada je sklav krv osjeću, nećeš ići, ne znamo ko je šta, ali on je sve domurao do njih papire, da ih poslali motu da rote uzrat u nobiju. Bugari, ma ne, to je ja, najviše no, on. Oni Bugari hoda, no, da no, se ja, sedi, ja. On kao, onda nije bilo nopi, ne bi to, ali ja sve kriva. Hafiz je bio zajedno sa otcem, jel? Sa mojim zetom, tada mojim zetom. A, sa zetom. Sa zetom, u fakultetu Medine. I oni su tu kevu moj vidjeli tamo, visrća oko nje ljuda, begene su otijene, su zetoci. Dragi moj, i ona zubeća, ma ne ima sile. Oni dođu, on nije sam, ne ima sile, on je bio uvi starišena. A tvoj zet nije rodom iz Malezije? On je... Jes, Malezinac, pravi sine. Ja sam kontrolio da ne živi neko ne, tamo. Ne, ne, ne. I moje vjerujte, sine, kad je on... Popatat ćemo do kraja. Ja, sine. On je profesor na islamskom fakultetu. Ja, rog živi. Studira u Medini zajedno sa Hafizom. I on nama, sine, ona opet naruči. No, mi ne damo, ne. Dragi Bože, mi radili kopali, sijali. Dragi moj, alo, oni kaj opaz idu na kola njihova, on je on hranu doblavočio sine. Ovo je drago, djete, to se nešto mi čuje. Ja vidim, dragi moj Allah, mi ja bo na mantilju, o ja odo još sada obuć onu kravu pomost i da mi sam čera, ona je meni toliko bila uredna, Saša, nije što je moje djete. Mlada i ona je ošla sine puni 15-16 mjesec zagazila. Ja dam čeri sam da mama pomuze kravi da operim se napolju, da se operim pa ću onda uniću u kuću. Ona ono porodila se, kao od toga majka naša, došlo je kaj hođa, imao skeja hođa, naš bio kore, on je stješnje odlubio ovdje. Kaj hođa naksom, haj čeri, ona nije ona ručila sine, sad mi nemamo pojma sine, da je obeću on. E moj Saša sine, eto, kaj je opale da idi je Bugari, on ti hođa, ja ti operim se. A tri puta i vraća. Moj dragi, ko će sad s njima, ja znam sve šta će priko mene će to prići. Kako sad? On je sam kako je zalevo, dole kupus nam bio, gdje je bila kuća zaleva, on ništa, on sam. Ja, on ide munir, ova žena, on došao, on je s tim, mi ne ulazimo mi u kuću, ne smijem joj sad od njega. Dragi moj, ali ja, saj nemoj mi djeci tremoti. Ajmo oni pa reći opet ne dam, jel ovako nemoj se sam pravi da ajmo reći opet ne dam, ja nisam obeđu. Nekako njega i u mene. Odan oni su tamo pohino, a oni su primoće svi sile tamo i tamo i čekaju. Kaj moj muni, pa majka vi ne znate ništa, pa ne znamo sine što me bilo ovako teško meni. Kaj majka, pa ona je poručila da je otac obeđu. Draga djeca. I ona dođe iz džamije, on je ko sam pokrivena. Kebalovo, ako me ne dozvoliš za njega, ja sam vidjela u njemu sreću, ja hoću za njega ako mi ti dođeš. Onda on šta plaka. Kad je tada zaplakao, to znači... Evo, blizu je opet, nemoj. I Boga me, dragi Saša, i obeća osoje čutradan, a da išta slago ništa. Kako je odveo, ostavio je ko svojio, tamo što da vršio Medine. Bugari kao je ovako, bilo je puna kuća nora kad se vršio. Ja ti, Haosa, garantujem da ti dijete neće na bloj, odno kako već uvek. I eto, hvala Allah, tako je. Sam tako je nije došla 4 godine. Jeste vi išli ikada? No, jesmo išli, jesmo. 3 mjeseca bilo. Jeste? Ali ona mi nije došla 3 godine, nije mogla. Ja, odrad papira. Ja, papir, ono, rad, nož, sino nije. A nije se u džami ovdje. To su oni napravili. Ovo napravio moj zet i njegov, ja. Ne, mi smo pare sabirali. Sve je sudbjeno. Jedino je htio da... Zet mi je sudbjeno. Sad prošli džami. Je, ono, velo ovdje. Sad kockas tomu na... Jeste, tu je on. To je ono, tu je. Jeroj, Saša, mi sam... Da nije naša. Ja sam išla u staru džami, odla bunuća, bilo mi mole na hatme. I ja ovom kijemu konši, velim, gdje me kijema usluka sina, da pošaljem ovu sliku, a sva ona špjomija ošla sina, ono stara. Da nam Malazinci pravi džamiju.
kaže, on hoći, on usrka, nije, nisam poslala sliku, to sam joj rekla, nako, sine, ne bi poslala, nisam joj, joj doj bore da, nisam. Nije prošla ni godina da ona moja nisam nao zove, teko ni telefone, sine, nao zove. Mm-hmm. Popravila je se linije ja. I to. Kaže, on mene. Oni to imali telefon. Ja, nisam bilo da ja. Kaže, ona, ona majka izgleda, kaže, jeneske je sabila za džamoćama, a bio nam nude Mejtev, bio nam Mejtev. Sad je džamija. Ja, bija Mejtev, tu je išlo klanja. A gdje je stala džamija daleko. Joj, doj Bože, tu. Da je tu Allah dao tačno, vjeruj dobu da sam joj. Boj me, zagodina se nam, zagodina i džamija i kuća hoće. Ova naša stara džamija, što ona kaže tebi unumira, kaj je najstarija na Zdišku. Ova je džamija najstarija. Šerići, ja. Bukotići, Jesrebac, Nemila, Starina, ja. Sve, Brandu, Gladovići, sve ovdje dolazilo na džumu. Ja, ova je džamija najstarija, sve kad njegov otac bilo 94 godina. Ne kad je pravljena. Ja. I to Sidijeć umro, sine. Sidijeć bilo mi na pisavom bio. Nos je pije, zvali ga svi sine, ovo sam mati mi umrla prije. Jesu, aj ba ova sramota, ja bi ovdje spremi sina jer oni imala kravicu, svega imala ja. Sina. I ako, aj ba ova zvon nama, djeca mi odrasla, ono se neću ne vestaj svoje kuće, neću ne vestaj. A sad bio je sam. Vjera, bio sam. A vjeruj sad da, da je upravo, vjeruj, ono, da nisam sklonutlju svojom onoma, ne. I umro, došao mu ni bratić na prijelo, sejeo i sidili na večer, Omer bio je Fatima, ono, došli zemce, oni, mlađi mu brat. I oni su u sabu dva sata, valjda klanjuje jaciju. I kada je ovako ga zatekli, eto tam vamo, on je ovako sam, kada je došao na ruta, sidi. Allah, da, uvoda i sine. 94 godine, bio, i bio uredan. Vjeruj, Saša, bio uredan tako, to je bio star. Pa mi ja kom tam jedno, jedno se stigodno. Joj, joj, vaš tu pa ja sam, ja ozbiljan i neću, ja pokušavam, neću žene da je, da je, da je. Da, gdje tu feći, a nekad rođim. Znaš zašto se smije? Da. Ja sad ću da ga odam lupu. Zato, zato što si mi pogriješila ime par puta. Je, kako? Saša, nije kako? Saša, nego Šadi. Aaaa, lovce, dragi! A on se svi... A ja ozbio! Da, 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 dobro, mi je pokušao, mi nekako. A ja pustio, hajdi, babi, sači. Da, nije zašto, ole, svi! Ja, samo nekako mi gore. To mi niste, da, ali... Ajde, gotova. To ne halovićeš mi. A što je bolno, ne vidi. Da, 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 Bog da te dobro. Nego, nego me, znaš šta je sad? Mo, došla, ne, na, ja. Nego se nasmija, pa mi sad neugodno reće žena što se smiju. Ja, mu ne moram, ja. Znači moram objasniti. Draga, ma ne se mi, vala, došli i mi plaći. Evo, vala, nek se. Boga me, eto. Pa malo da te na tata vradi, ponovo nisi bila duga na tata vradi. Pa nije ću te me pušak, ja sam bila Dijana, nikad me nisam vidjela se još. Evo sad ću. Sramota, evo što... Sad ćeš veto... Ne, ne, evo to, to smo preskočiti, a ovo sam rekao... Nije, nije, evo, znači... Sviša, ole, ja se šalim, ništa, se, ne, ništa ne moram. Hvala vama koji ste otvorili vrata, ne moram ja nikad ni biti. Vjeru, Boga me. Amin. Neka ostani nam. Volim ja se naši pošali, volim se ovako sve... Ovako je priča najljepša. Ja, ne ima, sina. Draga moja Nano, sve, svašta mi čusmo od vas. Ma niste bi sve šta čuli, jole, šta? Sve handulilo, svega, ali... Tu ni rekao, insam već pri smrti. Kaka smrt, kaka smrt, nema toga ništa. Nema, vi kako hajrija, 90 nešto. Ja, ba, bio je rođan, da ona je meni govorila. Zvala bi karasota, ona rođena. Ona je meni govorila. Ja bi kres, ona mi dola, ona je skoro mi bila. Nema ono i malo je tako, došla mi žena kad si izgleda. Ona kaj pravila sam se od tako rodna dan, bilo mi 30, ila kaj je zavomit, baš kao riva. Ali, na orad tu, na, ono, svašta nešto i zato žena, nije, et, nije, ne govori, ali imala je ona voda, joj sam čula. A nije loša žena, nije loša, za mene nije loša. Znam kakva je, išla sam s njom, ona nas vodila sine, prije ponu imao, išla mi na oni iskurziju. A dragi Bore, sam se na orobe steli sine meni, jednako je naša sata kraljica. To ti je bilo živo istina, toliko se ono bilo insano, ono, išlo se, hodalo se, pazilo se sine, pazi mene i ovdje išla.
Nije, ja nju spominjem radi godina, nikad se ne zna koliko se, koliko živi. I no šta da si je Isa posijela svega. Zato i kaže. Može. Može, može, ona radi kod sebe. A zato ja i kažem, vi možete još 20, 30, 40 godina živi, pa nikad se ne zna. Živit će se na odu ukraja vlada. A vjeruj, a to kažem nikom. Vjeruj, jedva razvim, jedva hodom, ja vidim svoje. Mene još sam snimala, ošla je kičma strana, mene derije se kičma. Ono i lomije se kućice. Ja sam pogledala na ulaze, nima lijeka, ko doktor, ko nima lijeka. Pripazi se i gotovo. Krte kosti. A vjeruj, evo me malo da ovo rekli, majka kazakova štitka. Ma neću dok moram imala, i še opam i oću mu razvim, dok moram imala. Ja ba polako. Polako ću i nekako ranije se dozvoli, na primjer sina. Ja. A kad panijem skroz, morat će mi dugo. A je li ovako? Tako je. Ja. A da sam dosadna nisam, nisam dosadna nisam. Na svom djeta nekom što. Koga? A, ako te ne bi pomogla, ne bi te si vam. Daj da ne slike. Aj, aj, vidit ćeš mnogo Lubana. Aha, aj, odijelo. Ja evo ma sveka rahmetno, je bio i doba zdravo. Ovo ti je sveka, evo. Evo vidim ovog čovjeka, draga djeca Medana, vidi li patona? O, vidi. Vidi. Vidi, vidi. Ko oni glumci u partizanskim filmovima. Jo, vidi, vidi. Ujela mi gusta koje, vidi ove suki, evo. Vinčavanje. Ej, gdje. Ovo je slika, vaš slika, nije fotografija, ja, ovo je slika. Ja, slika, ja. Ovo smo kad smo bili u Mostaru. Ja. A ovo mi je moja ranca, Dolka Rida, i ona se perusala, i ovo u Sarajevu se slikala. Koliko je babo živio? 94. Pa ja sad kažem, ne, ja, ima to pravila. Ja dugo živi, sine. To ima pravila, a bije je toliko dobar. Ovo je slika iz armije, jel da? Iz armije, ja, sine. Ovo je... A on je tu već oženjen? Pa jo, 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 jo. I rodila ja od Čuriću dok znači, on došao, ja rodila. Ljudina ovdje. Ljudina. Ja, ja, ja. Čekam je, rođen, šest mjeseci je bio. Nije te mogla mi prepoznat kad došao. Nije, pa ja, evo kad smo bili, ja te to čemu ovdje. Ma ja. Boga mi lijepi ste mi bili i ostali. Ah, sabi Bože, dragi. Pa kada ne, ja nam uregao, mi smo joj sklonili. Gdje si služio? Skopno. Au, skopno. Voce Dnevića. Na Kedonu. Dvije godine, jel? 18 mjeseci. 18 mjeseci. Prije 18 mjeseci, jel da je ono, služila se vojska? I onda javiše da će biti 17 mjeseci, i to je mene začačilo, 17 mjeseci. I ti kad se vratio iz vojske, dijete već... Hudo! Odrajeno, o to! Nema to. On ne zna što je ne prospava na noć. Pregrmilo ono najgore. Ja sam i u vojski dobro prošao. Jesi? Bio vezista u kompanjolinoj, bilo stanče ono i tu sam ja. Slušalice. Ništa drugo. Svidi. Jesu postojali tajni kodovi? Jesu postojali tako tajni kodovi vojni? No, nisu. E, samo čista veza, govor. Moja mama, to mi je, e moja dito, da se mora s time, da ovdje se uvijek ubroje. Ja ovak rekli na osibovi za etranu, stane. Ono pričamo, ja usnijem, ono mogu ušuti, nemoj mi šuti, aj mi zapjevamo jednu pjesmu da smo još živi. Aha, čast. E, ne valjo biti tužno. Ti sam volio igrat i pjeva. Ja sam volila poigrat, to mi je igrala sam do skora. Da,
Jelo vam starinski gro... ...ploča. Romašice, jel tako? Ja, ja, romašice. Romašica na starinsko moja, to je ovo pravim zbira. Umara, ovo sam moj, voli i otvo. Ja to uvijek svaki dan, ako je jedan kolak dobro. Uglavnom slatka mora biti u frižideru. Mora biti slatka. Mora biti slatka. Nije moja dica moja. Jesmo, zao što mi se mi došlo ovako. Nema veze, Nano, ko da smo i... Nemo mi se sekirat. Sve je okej. Nije moja dica. Evo sam ja, ću doni bolj. Nano, gdje sjedi? Neta, samo ti. Jo, sve svako. Jo, to sine. Sjede. Sjede ovako, ja ovako je hamdulilo, sve je bilo da dobro sine, sve dok mi je sada. Evo, Nano, dok ti nisi tu sad, dok nisam našla malo još više posla, da mi evo odjavimo ovu našu priču. Samo ti, sine, ja. I da zahvalimo, naravno, vama što ste nas ugostili. Ne bi vas odbila kad bi, ne da je, ne znam, ne bi vas tu. Dujte u svako dugo. Kad god kut krenete, dujte bujno. Samo reste, je to idem da moram se pripremiti. Ništa više. Beski raz. Hvala vam, ovo da ste mi živi, zdravi još mnogo godina. Imate bujno kod mene, ubij, Boga mi, ubij. Nije sam vi, svako ko živi tu, veo, gulj na hranu. Maš ništa već. Ne, ja, to je to. E, imam postalomis. Aha, hajdi. Postalomio najprije tu djecu. Unuć od. Postalomio vam sve svoje komše, posvalio vam svoju Dudu, što je ostala kahar na me. Što je umro me divir, njegov jednu svu djecu. I u redno polje svoju mladu. Imam i svoje tam bratiće, sve tu mi je sve familija. I svoju, eto, i Murisu i svoju djecu, što rekao, vremena nisam vam više, po svih ali gotovo. Kogod se prepozna. Po dvoje i narad i vao svi, što vi to oblazite, no, to je fina radost nama, bo mi volimo ono starinu svoju pogledat. I ja svi hor pospalim vam i gotovo. Et, nemam ta svoje komšije. I... Da ste mi živi zdravi. Ja, ta, i ja pospalim svoju sestru u Ljegovinu. Ja, i... Tvoje sestriće. Mi plaćemo ovako kao oni sam. Nema šta više. Pa se smijekom kako, evo ta ovom... Ne bi smarilo. Ja. Tako. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.